Osudit će se, da kažem, i najpopularnija grupa 90-ih godina. Njen vokal je bio neizostavni deo upravo te grupe. Čime se ona danas bavi? Koliko se posvetila nekom mnogo, usudit ću se da kažem, važnijem radu, da svi mi budemo negde i aktivniji, reći će mi u narednim minutima Tanja Banđur. Tanja, dobar dan i dobrodošla. Hvala, bolje vas našli. Baš mi je drago eto što smo se videli i eto, baš se osjećam prijatno. I baš kakav je bio ovo prelaz? Najpopularnija grupa 90-ih, neizostavan vokal, a onda opet rad na nečemu što je danas mnogo važno, a to je da Srbija bude aktivnija. Od čega bi voljela pre da krenemo? Pa, sve jedno je, i jedna i druga stvar su onako obeležile i važne su deo naše zemlje, to je naših građana. Prva, ja kažem, i prelepe 90. u muzičkom smislu, koje su donele stvarno jako puno pesama koje su promovisale stvarno ljubav. I što ja kažem, a i Bojan Marović kaže, mi smo toliko uticali na natalitet i na populaciju Srbije jer smo donele ljubavne pesme u kojoj se ljudi vole naravno, i to je negde, kako da kažem, obeležilo jednu epohu. I vidim da je sve više i više potražnja za tim pesmama i za nama kao grupom. Kako ne? Vidimo da se, doduše sad smo bili malo sprečeni zbog korone, ali pre toga redovno su se održavali festivali muzike 90-ih. Negde je ta muzika ostala ukorenjena u sve nas i ne verujem da će doći sada neko doba gde se to više neće slušati. Ja se nadam i mislim da je to tako. Mislim, ja sam malo pre isto pričala za jedan intervju, mislim da svaka muzika treba da ima svoje mesto i mislim da je muzika van vremena, to je nešto što može uvek, pogotovo sad u eri digitalizacije kad vam je to dostupno svakog trenutka, mislim da publika sama utiče šta hoće i šta želi da sluša. I mislim da je ta muzika ima neku dušu i ima neku energiju koja i ove mlade generacije motivi više da slušaju. Prosto vidim i čujem da neka deca od mojih prijatelja rado to slušaju, rado idu na te žurke i prosto pravi sami žurke, tako da, a imaju 17-18 godina. Tako da oni nisu zakačili to vreme da su to slušali, ali su ili su im preneli roditelji ili su sami došli do te muzike. Svakako im je to preneseno. Neće oni ostati uskraćeni za to. Malo pre si rekla te lepe 90-te u tom muzičkom smislu. Ipak se mnogi ne bi ni sa tim složili. Pa dobro, to sad ne možete da prođete i da dobro radite, a da nemate kritiku. Mislim da je kritika sastavni deo bilo kog posla i rada, i mislim da kritika u stvari i poboljšava rad nečega, a pogotovo u eri pop muzike i rock muzike koja je tada imala ekspanziju, pojavile su se neke lude, ja kažem, vesele 90-te, to je muzike koja je u 90-im započela svoj put, a to je taj dance muzika koja je potpuno bila drugačija. Prvo zato što promoviše tu snažnu energiju za džuskanjem. Drugo, što je dosta elektronska. Tu je tad počela era digitalizacije. Nema više instrumenata, jako malo. Tu se već sve pojavljuju se neki ritmovi, neki zvuci. Samim tim, ljudi su počeli već da se deklarišu. Više volim ovo, više volim ono. U stvari, svako može da voli i jedno i drugo. Prosto nije bilo. Ali te kritike su verovatno usledile zato što to nije bilo, to je nešto novo. I onda najbolje da kritikujem. A zašto su vas kritikovali? Pa, mislim, kritike. Nisu kritike u smislu... Šta su vam... Pa da li su bilo nekih sugestija, recimo, ili kako god mi to nazvali? Znaš na šta mislim? Ne, jednostavno, svako kome se to nije svidelo, volio je neku drugu vrstu, neku drugu... Najviše je ta živa svirka i ti instrumenti, to su najviše smetali novim erama. Ali mislim da je to zato što smo bili prvi. Pre toga to niko nije radio. A kako je došlo do toga da neko to...
prvi smisli ili da dođe do toga ili da iskreira ili da snimi? Pa to sve ide sa svetskim trendovima. Naravno, prvo je počela glupa C-Block, Dr. Alban, to su sve svetske zvezde koji su počele da prave tu muziku. U stvari, prvi koji su to smislili, to je rap muzika, to su reperi američki, ja mislim, i oni su prvi počeli da prave takvu muziku. Onda su posle toga neki drugi pravci se rodili, kao što je Eurodance, kao što je uopšte dance muzika i svetska i američka. I onda je prosto, to je počelo da obuhvata Evropu, da se prosto popularizuje. I mi smo negde tad su nastali oni disc jockey, DJ-evi sad popularni. I oni su počeli da promovišu tu muziku, svi smo mi, nama se to svidelo, to džuskanje, prosto samim tim i tad je krenuo i grupa Džugani koji su osvajali jako velike priznanja u svom igračkom smislu, ono, kad su se takmičili. Znači, prosto taj ceo pokret igranja i te muzike nosilo je taj novi trend. Jel ste znali u tom trenutku da će to imati rok trajanja? Pa ne, to niko... Mislim, sve što im počinje mora negde da se završi, ali prosto o tome niko nije razmišljao. Niko to, mislim, ne treba da se razmišlja. Mislim, kao što ovaj trend danas, mi ne znamo kada će to da se završi, ali oni danas sigurno ne razmišljaju o tome da će to jednog dana doći kraj. A i oni su malo sada drugačiji. Oni verovatno imaju i više informacije i mislim načina da se prešaltaju na nešto novo ili na nešto drugačije. Možda će neki novi trend da dođe, pa eto, prosto je sad malo drugačije. Ne samo to, nego da će da prođe popularnost, da će proći novac, da će proći negde taj žanr. Da će doći nešto drugačije. E, to nismo znali. Naravno, sad baš, evo, dobro pitanje, baš smo skoro pričali o tome da li smo mi to tad mogli da pretpostavimo. Nismo mogli da pretpostavimo i nismo ni razmišljali o tome. Možda bi neke stvari pametnije radili. Mislim, sigurno bi mnogo stvari pametnije uradili, ali daleko od toga da nismo zadovoljni. Sad smo možda više zadovoljni zato što nam je to, bez obzira na sve ovo što se dešavalo ovih posljednjih 20 godina, mi svakog dana dobijamo po neku potvrdu da to sve što smo radili, da to ima smisla, da to vredelo i da to ima svoj kvalitet. A kako uopšte je došlo do saradnje između Igija i tebe? Pa mi se jako dugo poznajemo. Ja mislim da je to nekad 90, sad ne mogu da se setim, je to baš ne mogu da treća, četvrta godina. I dugo smo... Baš ste bili mladi. Da, baš smo bili mladi. Mi smo izniči iz istog kraja, malo pre smo pričali taj Banovo brdo, Žarkovo. I prosto smo se preko nekih, uvek znate kako, ekipa, druženja upoznali. I meni se jako svidelo sve ono što je on radio, a on je stvarno od početka imao viziju i te pesme i sav taj njegov entuzijazam kako bi to sve trebalo da izgleda. Ja mislim da je on stvarno imao viziju pre nego što je to mnogo i sve što pre nego što se to i snimilo i sredilo. Tako da ono što sam ja videla tada, videla sam da ovo stvarno je drugačije od svega onoga što sam do sada videla, a on je već imao nekih 7-8 demo snimaka i meni se to jako svidelo. Znači, te demo snimci su na Banovom brdu bili toliko popularni. Mislim, demo snimak je nešto što se nije objavilo, što se samo interno slušao. A svi su znali. Ali pošto tad nije bilo CD-a, oni su to presnimavali na kasetice, pa se sa kaseta na kasetu, pa se to u bilijar klubu, pa na Banovom brdu u jednom kafiću, pa u drugom kafiću. I bukvalno ti demo snimci su doživjeli tako veliku popularnost. Mislim, kažem vam iskreno, jer je to stvarno ljudima bilo strava, kao, jao, super, ja u jednom bilijar klubu, kao, dakle u njima ta kaseta, negde su snimili od nekoga. I u to ime mi smo napravili neku saradnju u smislu da smo imali neki igrački sastav i da smo napravili neki, pravili smo nastupe, mi smo se družili, mi to uopšte nismo gledali kao biznis. I nama je to su probe, nama su sve te stvari koje smo mi radili uveče kad se sastanemo, da li u nekom kafiću ili nekom
nekom terenu, mi smo vežbali čak, evo moram to pomenuti, pošto je Igorov pokojni otac radio u hemijskoj školi, mi smo čak imali i salu za vežbanje što nam je on omogućio, tako da smo bili puni elana, puni energije. I naravno, ja sam imala veliku želju da upišem glumu, i tako da sam pokušala na akademiji te godine, 94. A on je, ja sam nekako se posvetila tome i to je tražilo puno vežbe, puno treninga, puno rada sa grupom glumaca, grupom tog amatera u amaterskom pozorištu, tako da sam ja nekako na tu stranu otišla. Prešaltala se na... A on je otišao na stranu da sa svojim tadašnjim kompozitorom i sa svojim ljudima pravi ovu priču od koje nastaje Nikad oči boje duge i sve te stvari. Nakon toga, nakon tih njegovih prvih rezultata i velike brze popularnosti, on i ja se nekako slučajno srećemo. Ništa nije slučajno. I krećemo u priču i ovo, ono, i tako. Ostala je istorija, što bi se reklo. Da, i dugo godina smo proveli zajedno vreme, srodili smo se, postali smo ko brat i sestra i to je rezultiralo da on meni bude kum na venčanju i tako da smo sad još čvršće vezani i da se družimo i da se volimo, poštujemo i to je nešto što naša publika na našim nastupima i oseti i mislim da je to najveće naše blago. Dobro, vi ste nastupali zajedno, koliko se ne varam, ono što je sad interesantno gledovacima, moram to da spomenem, i kod Đokovića. Da, to je isto jedna neverovatna priča. Naravno, oni su Đoković i njegovi drugari, prijatelji, sportisti su negde ta generacija koja je odrastala na našoj muzici. Oni stvarno vole te 90-te i sve izvođače iz 90-ih, ali nekako nikad ni na jednoj žurci koju smo mi, na koji su nazvali razni sportisti, njihovi prijatelji, nikako se nije uspeo da bude, da li zbog svojih turnira ili zbog svih tih stvari, nikad nije bio Novak. I tako da, genijalna ideja jedne zanimljive ekipe je bila da kad su se dogovorili za tu žurku, da oni pozovu nas. Naravno, oni to nisu znali, ni Jelena, ni Novak nisu znali. I tu je Filip Živojinović i Aleksandra su nekako otprilike, oni su najbliže sa nama, oni su nekako sproveli tu akciju u realizaciju i uspeli smo da sprovedemo iznenađenje baš onako kako treba, nije nas video, mi smo se provukli, sve je to bilo... Kako je bila reakcija? Pa, bila je odlična reakcija. Prvo nisu mogli da veruju da li smo to mi. Ono što je bilo zanimljivo da su pevali od prve do posljednje reči, da sam se ja iznenadila, čak sam ih pohvalila kao kako tekstove znaju, ništa nisu zaboravili. Druga stvar je, bili su veseli, raspoloženi, onako jedna pozitivna atmosfera. Je li to bilo prije ili posle svadbe od Aleksandre i Filipa? Posle. To je bilo prošle godine. Dakle, to je nešto najskorije. Hajde da vidimo fotografiju iz perioda mladosti tih 90-ih. Koja je ovo godina od prije likitanja? 96-a. Ne, 97. Ste se sada ponovo spojili. Da, mi smo počeli od 95. krajem, 95. početkom 96. Ovo je 97. Da, 97. Je li to bio trenutak najveće popularnosti? Jeste. To je trenutak najveće popularnosti. Je li istina da ste tada uzimali nekoliko desetina hiljada maraka u to vreme za nastup? Pa znate kako... Da su tu bili neki luksuzni automobili, jahte... obožavateljke. Je li tako izgledao taj stil života u tom momentu? Mislim da je to malo preuveličano. Mislim da u to vreme nije bilo ovakve razlike u tim bogatstvu. Kako da kažem, prosto nije bilo ovolike, bar u našoj zemlji. Znači, prosto nekako nisu bile ni jahte, nisu bile ni automobili, niti je bila ta suma o kojoj pričate. Jeste bila velika, mislim, u skladu sa svim ovim drugim honorarima koji su dobijali, naravno, i drugi
izvođači u to vreme, ali nije to bilo toliko. Ja sad ne mogu da se setim stvarno koje su to veličine, ali ono što mogu da kažem da je to sada posle 20 godina, znate kako to, ono, uvek se priča da, uvek se dodaje, nadodaje to. Ja sam se skoro sa Igorom, gledali smo neke slike i videli smo to jedan mali brodić. Jeste to neki gliserčić malo lepši? I ja kažem, evo, sad ću da pokažem svima sliku, evo ta jahta od 9 metara. I kada pokažem kako je to bilo, u stvari nije. Jednostavno je samim tim, u tom vreme je bilo teško vreme, ali prosto nekako Igor je imao želju kao mlad čovek da, i kao čovek koji voli sport, voli skijanje na vodi. To je jedino bilo način da prosto ima taj komfort da može da skija na vodi. To je prosto, ništa nije bilo toliko preskupo. Sad čovek kupi jahtu od 2-3 miliona. Znate kako je to sad, a u to vreme je to bilo 10.000 eura. Mislim, to je nije bila takva razlika kao sad u novcu. Koliko. Tako da, hoću da kažem da to nije ništa bilo prestižno. Bilo je bolje i kvalitetniji život smo živeli nego, nego drugi vršnjaci naši, ali to je zato što smo jako puno radili i stvarno smo sve to što smo zaradili, stvarno zaradili, eto, da kažem. Vidimo da se neke grupe koje su postojale tada 90-ih ponovo spajaju, recimo Twins, da. Evo sada ponovo izdaju neke nove pesme. Da će to slučajno biti slučaj i sa vama, jel možemo da očekujemo neku novu pesmu? Pa, mene raduje to što se stvarno neke grupe spajaju i baš mi je onako izaziva onako veliko oduševljenje da eto, ima prostora i za nas na sceni i verujem da ima. I jedna lepa rečenica koju je Igor skoro rekao, znaš, mislim, imam osjećaj da bi možda bilo vreme da nešto napravimo, tako da prosto sam i ja negde, ja sam uvek za to, on je bio negde u nekom razmišljenju da li sad to treba, oni više vole stare, da li će želeti nove. Mi sad ne bi da menjamo pravac, prosto mi volimo i znamo da radimo tu vrstu muzike. Naravno da tu uvek može neko osveženje u nekim ritmovima. Ali ja mislim da publika želi da vi ostanete dosledni. Pa to, ja isto tako smatram i mislim da je sad samo stvar da mi osetimo da je ta pesma to. Jer to je u stvari najvažnije. Da smo mi potpuno zadovoljni tom pesmom koju budemo napravili. Onda to čekamo. I volela bih da spomenem ono što sam rekla u samoj najavi, to je Aktivnija Srbija. Jeste. Tome si se posvetila. Hajde malo da približimo gledalcima šta to tačno znači i na koji način mogu i oni da se uključe. Tako je, tako je. Projekat Aktivnija Srbija je pokrenut pre 6 godina i ja sam prosto imala želju da u našoj zemlji postoji jedan ovakav projekat. On se u Evropi već promoviše i prosto neki Evropljani, neke evropske zemlje žive tako već 20-30 godina. Ono što je važno, svest naših građana je da biti aktivan, fizički aktivan, hraniti se zdravo je jedini način da živimo duže, kvalitetnije i bolje. I što kažu naše čuvena rečenica, nijedan lek ne može da zameni fizičku aktivnost, ali fizička aktivnost može da zameni mnogo lekova. I to je u stvari neki moto naše organizacije. Mi se bavimo podizanjem svesti građana da budu fizički aktivni, da se zdravije i pravilnije hrane. Naravno, uvek je sve dozvoljeno, nigde ništa nije zabranjeno, ali svaki dan ako biramo šta jedemo, ako imamo izbalansiranu ishranu, ako se krećemo, budemo fizički aktivni, to se ne misli na 3 puta trening, pa u teretani, pa obučemo fancy odelo i slikamo se više nego što treniramo, nego to znači da se svaki dan krećemo određeni broj koraka, da pređemo, da ne idemo liftom, nego idemo peške, da siđemo stanicu ranije, da zanemarimo auto, da malo prošetamo, da se bavimo sobom, svojim porodicom. Prosto je to donosi do boljih rezultata, to jest većeg zdravlja, jer Srbija, kao i mnoge zemlje u regionu, pate od nezaraznih bolesti od kojih prerano umiremo ili obolevamo od šećera, od visokog krvnog pritiska i naravno dešavaju se tragični ishodi. U to ime Aktivnija Srbija pokreće ljude na velikim trgovima
gradskim trgovima u raznim gradovima, da dođu da vežbaju sa nama, da povedu decu, da se druže, da deca će imati svoj trening, odrasli će imati svoj trening, sve je potpuno besplatno. Uvek ima dobra muzika, ja nekad pustim i našu muziku, mnogo je dobra za vežbanje. Čekaj, da li zapevaš? Pa ne, nije momenat, ali pustimo nekad naše pesme, prosto ljudi to vole da čuju. Igor je čest gost na projektima jer je on isto završio DIF i prosto je taj, ja kažem, ti si mi baš model čoveka od 50 godina koji izgleda dobro, zdravije i tako je. To je ta aktivnija Srbija. Tako da u to ime obišli smo, počela je sezona u Kragujevcu, imamo još 12 gradova da obiđemo, bit ćemo na Zlatiboru tokom leta. Bićemo u septembru u Beogradu, tako da na našem sajtu mogu da vide gradove u kojima se nalazimo i gde mogu da posete Karavan zdravlja. Uvek imaju nešto zanimljivo da čuju, ali ono što je dobar provod, dobra muzika i dobra vežba. To je taj stil života, sviđa mi se. Da. Hvala mnogo, Tanja, što si bila danas moje gošće. Jako mi je drago što sam imala priliku i da te upoznam i da porazgovaram sa tobom i nadam se da ovo nije prva i poslednja, nego da će biti još prilika. Tanja Banđur, vrlo dobro znate njen glas, njene pesme, Doktor Igija, tako da ćemo sada da se vratimo ne u 90. već u 2016. godinu i da poslušamo Izgubljene godine.